A ne znam ko će ti platiti informatiku i struju i SDB i ko... U redu je. Dobro, jebem u mater. Pa snimamo, ne? Pa na snimanju, evo, vidi, jebote, koji ti kurac. Pa dokle više? Pa tek smo počeli. Pa što si... Šta laže, mislim, normalno. Evo, tu i fotograf, sve, evo, viš, ovo sam probao da pogodim koje je šta, dobit ćeš ostatak iz bombica, nemoj me zajebavati. Dobro, imaš neku žensku s kojom se snimaš i važi ćao. Pornjavu, da, aj zdravo. A šta se dešava između tebe i Signorine? A, napeto je ko u klozetu. To je haos. Baš kao, to nema, to u Bronxu nema. Nema. A reci mi, koja glumica ili pevačica ti je bila najprivlačnija kad si bio mlad? Najprivlačnija? Kao Sofija Loren. Sofija Loren, šalim se. Mislim, pevačica. Pa Slađana Milošević. Ona je bila, good looking. Faca. Pa i body. Da. Ko? Šta ti je? Fuck you. Sad je počela opet. Garant išla po vodku. Molim. Hej, Pa, sve si. pa na snimanju. A hoće doći kući? Pa doći ću. Još sat, dva i dolazim. Sad dva. Da. Pa s kim si? Mamu ti jebe prokletu. I prekine mi već. Hvala ti. Šta misliš, da ćete čekati kuvano jaje u frižideru? Neće znam. Znaš koja je ovo pesma? Viki Violeta. Najljepša si žena sveta. Šta je bilo? Sad dva. Pa da, rekli su mi 2 sata. Dobrice, sad dva. Pa šta hoćeš? S kim? Da budeš sad dva. Nemoj me prekidati. Preću doći ako me ne prekidaš. Nemoj ni dolaziš. Dobro. Prekinuo. Ja, mamu je jebem. Kaži nešto u kameru. Šreć. Dobrice, ne seri. Hvala ti na svemu. Šta ti je? Dođi kući. Jel mogu do podne da stignem ili za 2 sata? Ne odmah. Ne mogu odmah kad snimam. Daj ne laži više. Ne laži. Aj zdravo. Ne može, to je bolest. Lažem. Znaš, a? Stariš, evo, lažem te. Aj si lago i kod žene, rekao si mi da ne lažeš. Pa mogu da slažem da ne pijem pivo ispred prodavnice, ali i to je retko. Što bi lago? Zborević, što sam lago? Kako pohvatati? Ja sam cool.